Pa ja sam scenograf, profesor na fakultetu umetnosti i dizajna, jeli, predajem filmsku i pozorišnu scenografiju. Uzgred, eto, bavim se i film ovako u globalu, jeli, kreiram kratke filmove, bavim se malo režijom, malo montažom, vizualnim koncept artom, dakle vizualizacijom filma, storyboardovima, jeli, iscrtavanjem tih karakterističnih kadrova, scena za film, kreiranjem filmskih plakata, dizajnom, tako da eto, mogu reći, ali sve je okrenuto filmu, jeli, živim film. Vizualni identitet jako jeste važan, prosto to je predstava o nama, o delu, prosto eto, uvek kada kažemo, kada bilo šta pominjemo jeli kakav je to vizualni identitet, prosto eto, dela, da li je to filmsko delo, pozorišno, da li smo to mi sami, da li je prosto i naš rad kojim se bavimo, prosto to je jedan prvi susret, prvi udar posmatrača, tako da je naravno vrlo, vrlo važno, eto. Lepo je kada na raspolaganju scenograf ima sredstva da može zaista da gradi dekor, ili ništa lepše za film od zaista izgrađenog dekora. Ja sam napravio jednu dobru spojku, dakle ja crtam naravno na papiru, onda to ili fotografišem ili skeniram i onda nastavljam u Photoshopu proces, dakle kolorisanje, docrtavanje, tako da tu mogu da se igram, jeli, što se kaže, tu je čiste su tu stvari, boje su digitalne, tako da prosto eto, to je neka za mene najbolja kombinacija, jeli. Jeste, pa evo, pokušavam zapravo u poslednjih par meseci da povratim staru slavu u filmskim plakatima, ali isključivo kad je u pitanju domaći film, jugoslovenski film 80-ih godina. Tada u to vreme plakati su bili vrlo svedeni, grubi kolaži sastavljeni iz fotografija iz filma. Ja pokušavam sada da ilustrujem te kultne plakate kultnih filmova, prosto nadam se da evo, izložba je blizu, tako da i dobar odziv je, i filmski autori određeni su videli te plakate, tako da su i oni vrlo zadovoljni, jer ono što je važno jeste da je filmski plakat prvi susret posmatrača sa filmom, da li će on otići u bioskop, da li će možda postati kolekcionar, da li će skupljati plakate, to su neke zanimljive stvari. Nekada, postali su čuveni ilustratori, jedan od njih je Drew Struzan, sasvim sam siguran da svako u sobi ima bar jedan Drew plakat, on je bio ilustrator svih blockbustera 80-ih godina, kao što su Indiana Jones, Povratak u budućnost, to su kultni filmovi, to su sve plakati crtani rukom, tako da eto, bilo nekada. Jako sam zadovoljan što sam učestvovao u realizaciji koprodukcije, to je film Mamula, gde je igrao Franco Nero glavnu ulogu, ja sam radio vizualne koncepte za taj film, to je nešto prosto što nedostaje, to je žanrovski film. Tu je prilika da ti prosto radiš vizualni koncept, da ti iscrtaš scenario, da ti tu zaista kreiraš atmosferu, fantastičnu, horor, kako god, i da onda posle može da se izgradi u dogovoru sa scenografom. Pošto sam ja kažem da je moje sveto pismo, a i svakog ozbiljnog filmađa je Blade Runner Ridleya Scotta, i evo sad pre par meseci bila je premijera nastavka Blade Runnera nakon 30 godina. Tako da eto, u budućnosti, ako se bude radio nastavak nastavka, onda ja bih volao, sam misli, da učestvujem u takvom nečemu, pa ja bih bio najsrećniji čovjek na svetu. Možda. Senke nad Balkanom su izuzetna serija, ozbiljno rađena serija, vrlo mudro korišćene su lokacije, to je dakle scenografski i gradnje je bilo i naravno takozvanog tumbanja prostora, korišćenja određenih lokacija već postojećih. Ja sam veliki fan te serije, radio sam i plakate za tu seriju, prosto mislim da su članovi ekipe videli plakate i među sobom ih podelili, tako da nadam se da će biti druge sezone i eto, navijam, naravno. Idemo dalje. Svim ljudima, mladim koji se odluče uopšte da studiraju umetnost, zaista moraju zaista da je vole i da budu spremni na određenu vrstu žrtve i prosto, kao što rekoh, umetnost se živi. Eto.